Dobar dan, drage dame. Moje ime je Vanja Banović i evo nas u još jednoj epizodi podcasta Moć istinitih priča. Moja današnja gošća je profesionalna rukometašica. Ona je inače iz Sombora, živi u Švajcarskoj gde se i ona i muž bave sportom. Osim što se bavi profesionalno rukometom, ona je i fitness instruktorka, o čemu ćete čuti malo kasnije. Njen suprug i ona su se godinama borili sa sterilitetom i iz te borbe, nakon nekoliko godina, oni su dobili sina. Nakon toga usledio je jedan gubitak, ostala je trudna ponovo, međutim, nažalost, ta trudnoća se nije održala. I nekako ta njena borba zajedno sa velikom ljubavlju prema sportu ju je navela da u stvari njen put promeni nekako pravac. Tako da ona danas, osim što se bavi sportom, ona pomaže ženama koje imaju sličan problem, znači imaju problem začeća, problem steriliteta i pomaže im kroz fizičku aktivnost i fitness. Moja današnja gošća je Tanja Marjanac. Ćao Tanja! Ćao Vanja. Pre svega da ti se zahvalim što si prihvatila poziv da ispričaš svoju priču kako bismo naravno nekom pomogli i kako bi tvoja priča došla do onih žena koje se bore na sličan način sa sterilitetom kao što ste se i tvoj suprug i ti borili. Pa da krenemo od samog početka. Ti i tvoj suprug ste high school sweethearts, jel' tako? Tako je. Pola života zajedno. Pola života. Pa eto, ovo je tvoje vreme, narednih 30-40 minuta su samo za tebe. Tako da ti kreni od početka, vi ste se upoznali u srednjoj školi, oboje ste sportisti, uzeli ste se i u nekom momentu ste naravno shvatili da tu postoji neki problem. Tako da, izvoli, čujemo tvoju priču. Tako je. Nas dvoje smo stvarno zajedno više od pola života i da, počeli smo kao vrlo mladi da se zabavljamo i oboje smo bili profesionalni sportisti u tom momentu. Ja sam igrala rukomet u Somboru, on je bio u Crvenki i oboje smo bili juniorski reprezentativci Srbije i Crne Gore tada i nekako smo svoje karijere gradili svako na svoju stranu što se tiče rukometa, znači oboje smo u rukometu. I da kažem u jednom periodu tog našeg zabavljanja sam ja bila 2 godine u Italiji, on je bio u Srbiji i nakon te 2 godine ja sam se vratila zbog ljubavi naravno u Srbiju i odlučila da budem malo bliže njemu. I tako da smo mi negde, ajde kažem, se zabavljali nekih 6-7 godina i ja sam u tom, ajde kažem, periodu svog igranja rukometa imala jednu težu povredu leđa, imala sam jednu tešku diskus herniju zbog koje sam u tom periodu morala da prestanem da se bavim profesionalno rukometom i nekako je, ajde kažem, spontano, ali ne iznenađujuće došla ta bračna ponuda i mi smo se vrlo brzo venčali, on je tada igrao u Segedinu, u Mađarskoj i ja sam prešla tamo da živim sa njim. Naravno, u tom momentu je došlo leto kada su svi na pripremama, svi sportisti, ja sam takav život vodila, ajde kažem, više od 10 godina, odjednom sam ja sada udata žena koja sedi u Mađarskoj i čeka kada će ostati trudna. I naravno tu se sad prvi mesec ne dešava ništa, drugi mesec ništa. Mene već onako nekako, nije da me hvata panika, ali prosto zašto ja sad nisam trudna, mislim, ok, sada sam spremna za tu ulogu. U tom momentu sam ja imala nekih, ako se dobro sećam, 26 godina recimo. Mlada još. Mlada još uvek, tako je, prosto pre toga zbog, ajde kažem, karijere nekako se uvek pazite da se ne desi ta trudnoća neplanirana i tako dalje, zbog tih, ajde, i ugovora i svega gde smo bili
obavezni da nešto ispoštujemo do kraja i onda kada dođete u situaciju da se, sad sam ja spremna, onda se to ne dešava. I tako da se ta moja trudnoća, odnosno začeće, nije dešavalo iz meseca u mesec i mene već polako krenula da hvata neka panika i neki neizdrž. Negde sam ja već posle 5-6 meseci, naravno svaka ta menstruacija je bila novi očaj i ono kao, ništa ni ovaj mesec, ništa ni ovaj mesec. I tako je tu prošlo 5-6 meseci, gde ja više nisam mogla da izdržim, znači to je bio moj maksimum, 5-6 meseci pokušaja bez rezultata. Ja sam njemu rekla samo, ajde molim te, samo da odemo na osnovne preglede, samo da vidim da li je sve okej. Ako je sve okej, ja ću biti skroz mirna, opuštena i tako dalje, samo da znam da je sve okej. I naravno, mislim, to se nije dovodilo u pitanje, otišli smo oboje na preglede i tu je na tom prvom pregledu odmah ustanovljeno da mi nema šanse da ostanemo prirodnim putem, odnosno da ja ostanem prirodnim putem trudna. A je li to bilo u Srbiji, taj prvi put? Te prve analize su urađene u Mađarskoj. U Segedinu je takođe ima jedna, ne znam da li još uvek postoji, ali u tom momentu je bila jedna jako dobra klinika. I on je otišao u radio analize i tu je ustanovljeno da prosto prirodnim putem tu neće doći do trudnoće i da mi treba da se spremamo za vantelesnu oplodnju, samo je bilo pitanje u kom obliku će ona biti urađena, odnosno kojim procesom i kojim postupkom. To je bio za mene onako jedan šok i udarac u toj nekoj fazi života, da sam ja onako posle te povrede leđa i svega onako stala, ok, šta sad? Mislim, zašto sad? Zašto ja? Ali, da, upravo to. I onda sam, vrlo brzo sam se ja tu, ajde kažem, otreznila i rekla, ok, ja sam borac, ja ne odustajem, ko zna zašto sam ja dobila ovaj slučaj i ovu priču i ovo breme da nosim na leđima. Verovatno postoji neki razlog za to. Ok, nisam ja tu puno, ajde kažem, očajavala, nego sam rekla, ok, ja sam zdrava, ja sam uporna, ja sam i mnogo gore stvari prošla u životu što se tiče nekih sportskih povreda, operacija, međuljudskih odnosa, svašta nešto je tu bilo kroz sportsku karijeru, neki udarci i psihički i fizički koji su me onako konstantno drmali. Rekla sam, ok, sve sam to prošla i znam da ću se za ovo boriti do poslednjeg atoma snage. To je bilo ono što je mene od samog starta guralo napred. Ta neka, ajde kažem, sportski duh i borbenost. Baš sam to htela da pitam, da li je tu taj, da kažem, sportski duh preovladao? Da, apsolutno da, zato što sam negde, ajde kažem, sa 19 godina sam imala, kad sam imala tešku operaciju kolena, prednje ukrštene ligamente, tu je jako dugačak oporavak i već su, ajde da se malo vratimo na sport, već su u tom momentu mene mnogi ljudi otpisali, što iz kluba, što iz okoline, da će ikada od mene biti nešto, jer prosto kada vam se desi takva jedna ozbiljna povreda u nekom dobu gde niste ni tamo ni vamo, niste se još ni ostvarili kao ajde kažem, neki igrač, a imate potencijal i onda kao, neće od nje ništa biti i tu sam već bila otpisana negde kao igrač. Međutim, ja sam se posle te operacije i te povrede vratila jača nego ikad. I negde sam nakon svega toga, nakon tog oporavka, bila jedini igrač koji je stigao u reprezentaciju Srbije i Crne Gore iz druge lige. Sombor je tada igrao drugu ligu. To je bilo apsolutno neverovatno, ali sam prosto sa tom svojom nekom borbom i ok, vratila sam se ja sa tom pričom unazad, ok, suočila sam se sa tim problemom i negde sama sebi objasnila, ok, prošla si mnogo gore stvari u životu, izborit ćeš se i sa ovim. Zdrava si, mlada si i to je to, idemo u novu borbu, jer prosto nekako život ide tako gore i dole i negde je verovatno moralo mene to da dokači. Uglavnom, odradili smo testove i odlučili smo se da naš prvi pokušaj bude u Novom Sadu, na jednoj klinici i
tu je onako da kažem urađeno dosta brzo. To je bilo Da je privatno, meni bilo, tako? tako je privatna klinika, tako je privatna klinika. Urađeno je to dosta brzo jer onako doktorka je bila, hajde da kažemo, opuštena, jao, vi ste mladi, super, okej, ovaj deo nije dobar, ali ništa se ne sekirajte, to ćemo rešiti, to se sve rešava, gde se ja nisam ni bila toliko upoznata sa procesima vantelesne oplodnje, prosto je to se sve, ajde da kažem, negde približno dešavalo pre 15 i više godina, kada sam ja zapravo krenula u sve te procese i nije bilo baš toliko informacija kao možda danas. I onako smo došli gde je ona nastupila, vi ste mladi, sportisti ste, super, ok, ovaj deo koji ne funkcioniše, to ćemo da rešimo, to nije toliko sporno. Da sam ja bila ubeđena, ok, ja ću biti trudna 100%. odmah, 100%, to se ne dovodi u pitanje. Da, uglavnom odradila sam tu hormonsku terapiju, sve je bilo ok, izvađene su mi jajne ćelije, sve je to prošlo savršeno i onda sam ja strogo u kući ležala, čekala 14 najdužih dana u životu, Znači, to je stvarno. odmah taj prvi pokušaj bilo je određeni broj embriona i odmah su ti vratili, jel tako? Tako je, mislim da su tada vraćena 2 embriona i nisam imala ništa, čini mi se, za zamrzavanje, da. I ništa, ja sam tu bila onako, ajde kažem, uzbuđena, nisam bila u nekoj nervozi, nego sam prosto eto tako stalno osluškivala svoje telo, šta se sad dešava, išla sam u WC milion puta, iz nekih strahova. To je to. Tako je, da. Međutim, tu se desio neuspeh, gde je trudnoća, mislim, odnosno taj pokušaj bio sa jednom negativnom betom, gde sam ja i krenulo je krvarenje, ali ja nisam mogla uopšte da poverujem da ja nisam trudna. Ja sam samo u sebi ubeđivala, ne, ovo, ok, dešava se neka greška, dešava se to krvarenje i kad su žene trudne, naravno čitate forume, sve, to obavezno i onda, da, ima žena koje su krvarile 2 meseca pa su bile trudne. Ubeđuješ se. Tako ubeđuješ sebe, ma da, ti si trudna, ovo je samo ono malo krvarenje, naravno to nije bilo neko obiljno krvarenje jer je još uvek tu bio utrogestan koji je to malo stopirao, blokirao i tako dalje. Ništa, kaže doktorka, izvadite betu pa ćemo da vidimo. Ništa, ja izvadim betu, beta negativna. I onda tuš, ali i dalje ne prihvatam da nisam trudna. Ok, možda je još rano, ajde da sačekam sutra. Ja, znači, krvarim uredno, idem da vadim betu, drugi put, sledeći dan, beta je opet negativna. I kažem, dobro, ali mislim, koliko sam ja samu sebe ubedila da ću ja biti trudna. I koliko nisam mogla da se suočim uopšte sa činjenicom da nisam. Da. I dolazimo do 3. dana gde ja 3. put odlazim u laboratoriju i vadim betu i ta beta je opet negativna. Da. I onda sam došla kući i kažem, naravno tu je bio jedan slom i očaj. I onda mi muž rekao, molim te, nemoj više ići da vadiš betu, nije uspelo, shvati, nije uspelo. To je za mene, evo, mislim, sad mi se pune oči suze kad se setim uopšte te situacije i tog perioda, gde sam ja bila jako razočarana, gde sam imala toliko vere, toliko nade u sve to. I onda sam dobila jedno takvo otrežnjenje, jedan, ajde kažem, šamar realnosti i stvarno negde onako se, ajde kažem, osvestila i odlučila da se mnogo bolje raspitam kako šta funkcioniše i tako dalje. Samo pre nego što nastavimo, koliko ti je trebalo vremena da se psihički, da kažem, povratiš iz toga? I kako si se uopšte vratila i odlučila da ideš na novi pokušaj? Da. Pa trebalo mi je, ajde kažem, nisam sad nešto brojala dane, zato što sam ja negde, opet kažem, odtugovala sam tih nekoliko dana i onda sam prosto rekla sad je dosta plakanja, nema više, od ovoga nećemo doći do rezultata, idemo da vidimo kako hoćemo. Krenula sam da se raspitujem, onako se otreznila i nekako
se aktivirala i po pitanju fizičke aktivnosti. To je mene onako, to je mene konstantno vraćalo. Opet ja sam to, nisam radila ciljano, ali sam prosto me telo vuklo na to. Zato što sam jeli ceo život pre svega toga bila u sportu i nekako sam znala šta mi leče i šta mi prija. I onda sam na takav način se brže vraćala, s druge strane sam se raspitivala kako, gde, kod koga i tako dalje. Jako sam se razočarala u, u tu doktorku i negde želela sam da potražim neko drugo rešenje. Mislim, razočarala sam se. Ne kažem sada da je nešto tu bilo konkretno do nje, ali u tom momentu meni to bilo u glavi, gde sam ja bila jako razočarana, gde sam se osjećala obmanuto, gde mi nije možda predstavljena realno stanje stvari i situacija. Ali misliš da je doktorka pristupila tome nekako olako, obzirom da ste vas dvoje Da, tako mladi bili? da, mislim da da. Iz ove perspektive mogu da kažem da. Olako, prebrzo, i pritom to je rađeno u sred jula meseca, kada su velike vrućine, mislim, sada znam da se ne rade vantelesno u tom nekom periodu. Mislim, baš ako nije neki hitan slučaj, ali prosto su imali jako mali procenat uspešnosti u tom periodu, sredina jula recimo do sredine avgusta i tako da, a ja sam upala baš u taj period. I kako si odlučila, na osnovu čega si birala novog doktora ili novu kliniku? Na osnovu nekih iskustava i priče drugih ljudi, što iz moje okoline, što tako, eto, sa 3, 4, 5 različitih strana sam, eto, čula pohvale za tu jednu drugu doktorku u Beogradu. I to moje neko, ajde kažem, istraživanje i raspitivanje je trajalo nekih par meseci i negde smo prikupljali novac, pošto smo mi to sve sami finansirali. Sve pokušaje, sve analize, sve operacije, sve bukvalno sami, a opet rukomet nije fudbal. Tako da trebalo je malo i vremena da se prikupi novac zapravo za sve to što nas očekuje, jer ti procesi, znate, sami nisu jeftini. Tako da smo, ajde kažem, prikupljali novac za sve to, a s druge strane sam se ja raspitivala i odrađivala još potrebne analize. Odlazim u Beograd kod te druge doktorke i odnosim je sve svoje nalaze, gde ona gleda taj rengenski snimak materice jajovoda jajnika, koji je uradila prethodna doktorka. Tu vidi začepljen desni jajovod i ona kaže, mi vantelesnu nećemo raditi dok se ovo ne reši, ovo neće uspeti, dok se taj slučaj, ja kažem, meni je rađena već vantelesna sa tim slučajem istim, kaže, dobro, ali kao ja ne radim tako i to se mora prvo operisati, da se stavi taj jajovod van funkcije i tako dalje. I onda možemo da radimo vantelesnu. I okej, ja sam naravno odradila sve to i... Radila se produbavanje jajovoda? Ne, produvavanje. Produvavanje je bilo odmah pre prve vantelesne. Da, dobro. Produvavanje i onda se napravi taj rengenski snimak gde se vidi oni kada puste tu tečnost. Vidi se na tom rengenskom snimku, tu se i prvi put videlo da ja imam začepljen taj desni jajovod, međutim ta prva doktorka je rekla to nam ništa ne smeta, mi svakako imamo jajne ćelije i vraćamo ih u matericu i tako dalje, tu ne pravi nikakvu smetnju taj desni jajovod, tako da ona, ajde kažem, to negde ignorisala i radila je odmah vantelesnu bez bilo kakve intervencije. Druga doktorka je zahtevala intervenciju da se tu taj desni jajovod stavi van funkcije i onda tek nakon toga možemo da radimo kompletan proces. I onda smo, naravno, sve to i odradili i pošto je u tom, kada sam se ja spremala, imala sam već stimulaciju hormonsku i ušla sam u proces vantelesne oplodnje. Kod nas je svaki put rađena ICSI metoda. I retko kad sam ja, mislim, nisam ajde da kažem, tog uspešnog puta nisam imala nikad ništa za zamrzavanje. Znači ja sam svaki proces išla iz početka sa stimulacijom. Odradila sam tu stimulaciju i tu doktorka nije procenila dobro kada je vreme da se te jajne ćelije izvade. Pošto je moj muž tada bio u sred prvenstva i u Švajcarskoj,
Ona je negde rekla da će to vađenje biti sreda, četvrtak, gde naravno to za njega, ajde kažem, nije problem da izostane sa treninga, ali prosto za vikend na utakmici mora da bude. I onda je on seo u auto, došao bukvalno da da uzorak i da se vrati, tako je. I kada je on došao u četvrtak da da uzorak, ona je rekla nama da jajne ćelije još neće biti zrele, ne možemo još da ih vadimo. Ja kažem dobro, ali on mora da se vraća, gde je ona onako imala jedan jako oštar nastup, kao vi sportisti, šta vi očekujete od života, ovako, onako. Ja kažem dobro, ali to je ipak naš posao, mislim, gde, opet kažem, ta doktorka je recimo bila dosta onako oštra, ali sam ja negde joj s jedne strane verovala jer su neki rezultati stajali iza nje i onda ajde nisam se obazila na tu njenu crtu Da. hladnoće ili već ne znam kako da bila je vrlo onako oštra. I ništa, onda je rekla, ok, zamrznut ćemo uzorak i radit ćemo. Ništa, izvadila jajne ćelije i ja kada sam došla na embriotransfer, ta scena je bila jako strašna za mene. Ušla sam u tu salu gde je trebala da mi odradi embriotransfer. Ušla sam i legla sam na sto gde je ona ušla besna kao ris, gde je vikala na mene. Ja ne znam šta vi mislite, ja sam izvadila 7-8 divnih jajnih ćelija, nisam imala sa čim da ih oplodim, ovo neće uspeti. I ja onako ležim na onom krevetu, počinjem da plačem, u šoku, mislim, tad ste još uvijek pod hormonima i onako dosta još dodatno emotivno jače doživljavate sve to. Ona se tu izvikala na mene, kao da sam ja kriva za nešto što se dešava, ja sam tu bila očajna i opet ona je rekla, ovo neće uspeti, ja ova 2 embriona vraćam samo zato što je to moja dužnost, ali odmah da vam kažem, nema od ovoga ništa i tako dalje, mislim, opet drugi tuš i drugi šok. Ja ne razumem odakle njima pravo uopšte da komentarišu pod broj 1 i drugo da se deru na pacijenta. Čula sam, mislim, gomilu žena koje su prošle kroz nešto slično, tako da nadam se da će ovaj podcast to da promeni u budućnosti. Iskreno se nadam. Uglavnom, ja sam otišla tamo u sobu, odležala to što sam trebala. Kada sam otišla kući, takođe sam i dalje mirovala tih 12, 13, 14 dana, nadajući se ipak nekom čudu. Možda je ona negde nešto previdela, možda će se tu ipak desiti. Ja sam se uvek nekako verovala desit će se neko čudo, ajde desit će se neko čudo. Negde sam imala tu neku crtu da stvarno verujem da će se negde nekad nešto desiti. Međutim, nije se desilo ništa tada. I onda sam posle toga, opet trebalo mi jedan period da se oporavim i fizički, i psihički, i finansijski i tako dalje, da se opet prikupi novac, da opet uđemo u proceduru i tu je prošlo, ajde kažem, 6 meseci do godinu dana do sledećeg procesa, jer smo mi morali opet... Da li si se ti u tim pauzama vraćala rukometu ili si onako samo rekreativno Tada sam još uvek igrala rekreativno, mislim ne rekreativno, nego sam, ajde kažem, rekreativno trenirala sama za sebe, jer u tom nekom periodu smo mi živjeli nešto, tad smo već u Švajcarskoj živjeli ili u Španiji, ne mogu setiti, dosta smo tu se isto menjali što se tiče trebali smo tek da odemo za Švajcarsku. Da, živjeli smo u Španiji, pa smo nešto kratko u Bosni i onda smo posle toga otišli u Švajcarsku. I tu drugi pokušaj, opet smo morali, mislim, odnosno to već treći pokušaj, drugi na toj istoj klinici, smo morali da nekako gađamo taj moment kada je on slobodan, kada nema obaveze sa utakmicama i tako dalje. Uvek logistika problem. Sve mi je Da. Tako da smo tu isto, ajde kažem, morali da isplaniramo taj neki period kada ću ja da uđem u stimulaciju, kada će on biti slobodan i tako dalje. I da bi sve bilo iz svežeg uzorka i tako dalje, da tu ne dođe do nekih nepredviđenih opet okolnosti. Uradili smo sve to ponovo, sve po propisu kako je doktorka zahtevala, međutim ništa se ni tu nije desilo. Znači, to je treći pokušaj i drugi kod iste doktorke u Beogradu. Tako je.
tako je, tako je. E sad tu već ulazimo u 5. godinu pokušavanja, znači to se sad već razvuklo na 4 godine, 5. godina već ide, kreće polako. U tih 5 godina svašta sam nešto probala. E, Znaš kako, čuješ, ovaj je imao ovaj slučaj, pa je išao pio neke čajeve, trave, ne znam ni ja, ajde probaj, pa ajde, probamo to, uzmemo, pa suplemente, pa ovaj za ovo, ovaj za ono. Tako čuješ, imaju ljudi raznih iskustava i prosto u tim momentima ti probaš sve, Svega i mnogo. ne bi, svega i mnogo ne bi li došao do rešenja. Mislim, prosto, a opet u međuvremenu sam se ja negde uh, sportski bavila sobom, ne znajući opet te priče, da ja budem tu negde stabilna i psihički i fizički, to s jedne strane, a s druge strane sam opet tražila neke alternative, šta ja u tom nekom periodu, ajde da kažem, čekanja mogu da uradim. I tako da sam, eto, mislim, tako tražila, pila čajeve, suplemente, svašta nešto tu kopala. Ovaj, Da li si ti a osetila zapravo, od bilo čega, čajeva, suplemenata, bilo šta što si isprobavala, testirala? Da li si osjećala ne, neke promene? Bilo ne, šta, ništa, da. ne, ništa sad tu specijalno, ajde da kažem. Da. Uglavnom, tu smo već, opet kažem, ušli u neku 5. godinu i jednom prilikom moja mama koja, mislim, prosto nema veze sa medicinom, mi je rekla kao, pa dobro, okej, ako je problem u spermogramu, da li je moguće da za 4-5 godina njega niko nije istražio? Zašto je taj spermogram loš? Ja sam ja onako odreagovala, pa bože, mama, rekao, valjda su to doktori, stručnjaci, neću ja njima doći da kažem, ej, zašto niko nije ispitao mog muža? A to je ono, ti veruješ da, ono, Veruješ, apsolutno veruješ i da si došao na pravu adresu i da prosto ne treba da se mešaš u njihov deo posla. da. Ja bar tako nisam radila, nisam smatrala da ako, mislim, umeđu vremenu sam imala dosta analiza, išla sam i na sudsku medicinu, genetska ispitivanja, ne znam, ja svašta nešto, onako, vrlo precizno gde se nije negde našla neka, ajde da kažem, greška. Uglavnom su mene nekako ispitivali. Ja sam bila onako pod lupom, dok njega onda uzorak i to je to. Ništa. Mislim, kako bi ti rekla, a negde nam je spermogram bio jako veliki problem. I da bi ja posle tog neuspeha se dogovorila s njim, kažem, ajde da vidimo sami kod urologa šta, da li tu postoji neka problematika. I odemo kod urologa, gde urolog kaže da ima proširenu venu na desisima i to više nego duplo od gornje granice. I mi onako ostanemo šokirani, ok, to je jedna od mogućnosti kada se ta vena reši, da se taj spermogram regeneriše i da se uopšte mnogo popravi stanje, jer opet, naravno, svi iz moje neke okoline, roditelji, naravno, i neka bliža rodbina su već znali u čemu sam ja i čuju od ovoga, od onoga i tako dalje. Tako i moja mama isto čula da je jedan par imao problem, da je on imao proširenu venu, da je tu venu operisao, da su oni prirodnim putem ostali trudni. I naravno, mama iz najbolje namere je želela to da skrene pažnju i tako dalje, da sam ja onako odreagovala, pa valjda oni znaju šta rade. Na kraju se ispostavilo da je on tu venu morao da operiše i I da li je to opet smo tu. uticalo na rezultat? Ne nešto mnogo. Mhm. Ne nešto mnogo. On je operisao tu proširenu venu i trebalo je nekih 6 meseci da se, ajde da kažem, sve to regeneriše i da se obnovi i ja sam već tada negde razmišljala o Pragu. Nisam više imala snage, nisam više znala gde da idem u Srbiji koju kliniku sad da istražujem i tako dalje. Već je tada negde krenula priča sa Pragom koji je radio onako dosta nekih dodatnih metoda, imao dosta dobre rezultate i negde sam ja tu već krenula da se raspitujem na tu temu i želela sam da odem
tamo da se raspitam i tako dalje. I potrefilo se da smo mi oko Nove godine došli u Srbiju na odmor, gde sam ja sedela s jednom drugaricom i pričala, htela sam da zakažem tu analizu njegovu spermograma, čisto da vidimo kakva je tu sada situacija, ali prošlo već 6 meseci od operacije i već je bilo vreme za analizu, ali sam ja razmišljala već o Pragu, nisam uopšte razmišljala o Srbiji. I onda sam u razgovoru sa tom drugaricom, ona mi je rekla kao, ajde molim te samo otiđi na tu kliniku, popričaj samo sa tom doktorkom, se ja rekla, ja stvarno više 5 godina, evo nemam snage da se vučem po Srbiji, ne mogu više, nema šta nisam već probala. I ona kao, ajde samo porazgovaraj s njom pa vidi, pa onda odluči. I odem ja više smo otišli na tu kliniku zbog spermograma, da se tu uradi analiza i ajde, rekao, popričat ću sa doktorkom i odnesem ja opet sve svoje nalaze te višegodišnje i gde ona uzima taj isti rentgenski snimak koji je urađen prvog puta, znači pre svih mogućih procesa. Od pre 5 uzima taj rentgenski, od pre 5 godina, tako je, uzima rentgenski snimak i vidi treću dijagnozu. I kaže, vi imate pregradak u materici, to bi trebalo da se reši. Gde ja ostajem onako... Možeš li samo malo da nam pojasniš šta to znači, onako laički? Da, laički je ovako, moja materica je u tom momentu bila srcastog oblika, znači imala je tu jednu pregradu koja je trebala da se iseče da bi došla materica u kruškasti oblik, da bi se raširila i da bi taj prostor bio dovoljno veliki prostran za embrioni plod koji je tu trebao da se razvije. Gde je meni doktorka objasnila, to moramo da rešimo zato što i ako dođe do trudnoće, često zbog tog pregratka dolazi do spontanih pobačaja zato što plod tu nema prostora da se razvija i to pre samog procesa treba da se reši. I to znači naravno u Srbiji niko nije video, jel? To da, posle 5 godina u Srbiji niko nije video, mislim možda su i videli, ali prosto ja nisam imala tu informaciju. I onda sam ja njoj ispričala kako sam ja zapravo, gde sam bila, šta sam radila, šta je rađeno, sve i tako dalje, gde ona žena ostala otprilike, videla je se na licu negde šokirana i gde se desio neki klik tada sa njom u tom razgovoru i odlučila sam da pokušam još jednom sa njom u Srbiji. Odradila sam tu intervenciju, operaciju tu na materi, pregradak taj na materici, trebalo prođe 2-3 meseca da se to regeneriše i onda smo mi ušli u postupak. Tada je prvi put sam ja dobila dužu šemu terapije, kada sam radila, i prvi put je moj suprug dobio terapiju, hormonsku, injekcijama. Znači, do tada apsolutno njega niko nije gledao, nikomu nije ništa dao, ništa, apsolutno on je došao, samo dao uzorak i to je to. Sad samo si me malo zbunila. Da li je to bilo u Pragu ili u Beogradu? U Novom Sadu. U Novom Sadu. Aha, dobro. Tako je, ja sam se vratila u Novi Sad. Mi smo inače, ajde kažem, budemo u Novom Sadu najviše kada smo u Srbiji i iz Švajcarske smo došli na odmor i prosto smo eto samo tako spontano otišli da uradimo tu analizu gde sam ja završila na razgovoru sa tom doktorkom i odlučila da pokušam još jednom na proleće. Znači to je bila, ajde kažem, analiza za Novu godinu i operacija, a na proleće sam zapravo krenula u stimulaciju i u proces. Tada sam imala dužu šemu stimulacije, odnosno dužu šemu i program taj hormonski i on je dobio prvi put terapiju, injekcije, mesec dana je imao bockanje na, ne znam, 3-4 dana pred sam postupak. Tada sam, ja mislim, imala neki 10-ak jajnih ćelija i njegov spermogram je bio dosta bolji tada. Da li od te terapije, da li ne znam od čega, ali prosto je bio mnogo, mnogo bolji rezultat. I tu je dobijeno 7 embriona, što je za mene bilo šokantno. U tom momentu meni je samo bilo bitno da je sve tu okej, da se, da kažem, razvija sve kako treba. Kada sam otišla u sobu i došla mi je sestra da me pita za zamrzavanje i ja sam onako ostala u šoku, nisam znala tada da sam uopšte imala nešto za zamrzavanje, ali tada do tog momenta nisam imala nikad ništa. I ona mi je rekla ovako, doktorka me je vratila 4 embriona, a ova 3, hoćete da zamrznemo? Sam ja ostala onako, 4 embriona, dobro. Rekao, da, ove zamrzavamo, mislim, ne znam kakva je procedura, ali rekao, naravno, čuvamo ih. I onda sam onako
stala 4 embriona. Negde, ne znam kakav je sad stav o tome, ali to je meni negde bio pokazatelj u tom momentu da je ona stvarno negde gađala na siguricu i da čak i ako ostanu blizanci ili trojke, da ću ja to moći da podnesem i da iznesem. I tu sam zapravo videla koliko je ona bila rešena, da ona meni stvarno reši tu moju situaciju, da reši tu moje, tu patnju višegodišnju. I nekako sam ja onda to, nisam bila mirna, ne mogu reći da sam bila mirna i da sam bila sad kao, sad sam super, ne, daleko od toga, nego jednostavno sam mrvu bila opuštenja i nisam ležala. Prethodne 3 vantelesne sam ja strogo ležala, nisam mrdala iz stana i tako dalje. Ovo sam odlučila da ću u Novom Sadu da budem sama, da mi ne treba niko, da ću da šetam, pošto imam psa, i onda sam sa njom provodila vreme i to mi jako odgovaralo. Radila se Bila stvari sam sama. koje ti prijaju. bukvalno. Tako je, nisam ležala u krevetu 14 dana, sasvim zdrava, kao da sam teški bolesnik. To smo malo promenili, da. Šetala sam prosto normalno, to je bilo, ajde da kažem, neki početak leta, kraj maja, početak juna. Srbija, možeš na spontanu kafu otići kad god hoćeš, sa kim god hoćeš, što u Švajcarskoj nije baš slučaj. I došao je dan da se vadi krv, tako, ja sam onako, mislim da je čak bio 12. dan, ne mogu sad da se setim. Otišla sam da izvadim krv, sa mnom je bila jedna drugarica koja me čekala i ništa, izvadila sam krv i sad sam trebala čekam neki 2 sata, čini mi se. Da sam ja otišla po nalaze, onako u nekom i lepom iščekivanju, ali i strahu s druge strane, zato što sam toliko puta videla tu negativan rezultat da nisam više mogla da gledam. Da ne kažem koliko puta sam one negativne testove videla i uradila, ja sam rekla kada budem videla 2 crte na ovom testu za trudnoću, mislim da ću ga pojesti. Uramiti, tačno, da. Mislim, prosto ja ne znam kako izgledaju te 2 crte. Grozno. I ništa, došla sam po nalaze krvi i da mi onako ta sestra koja je tamo radila, onako samo, ime, prezime, ja kažem i ona je onako samo, dobro, evo izvolite, onako mi onako, kao, izvolite, kao, i gurnula mi onaj nalaz, onako preko onog šaltera, ništa neljubazno, nego prosto onako, sam ja ovako samo stavila ruku, poklopila ga i ovako ga privukla i ja sad odjednom tu vidim neke brojeve. I ništa mi nije jasno. Ja zovem i rekao, izvinite, molim vas, rekao, jel možete da mi razjasnite ovaj nalaz? Mislim, koliko sam ja bila onako van sebe. Kaže ona, da, kao nije problem, kao beta vam je pozitivna, ali je jako mala još uvek. Možda da koji dan da dođete ponovo da uradimo, da vidimo šta je tu. Ja kažem, prvo onako samo noge se odsecaju i kreće neka vrućina i ne znam još šta ja, kao držimo i dalje onaj papir, rekao, beta je pozitivna. Da, kao, ali ne bi bilo loše da se ponovi za par dana. Sad opet crv sumnje. Da. Pozitivna je, okej, ali šta dalje? Znaš, kao sad imamo jednu novu situaciju posle toliko godina, imamo novu situaciju gde sam ja pozvala naravno sve svoje bližnje i obavestila ih i tu mogu da kažem da nikad više ljudi iz mog okruženja nije plakalo u tom momentu, onako samo tišina preko slušalice i on kao čuješ kako svi plaču i prosto je bilo neverovatno i tolika neka, ajde kažem, velika, mislim, ja sad kad se setim sve je jasno. Ja sam opet bila onako malo pod ručnom, ok, beta je pozitivna, sve je super, ali polako samo da vidim šta će biti sad za 2 dana, ipak moram da čekam, ako ona ne krene da raste, da se ne duplira, opet sam u problemu. I posle 2 dana si ponovila, ali tako? Posle 2 dana sam ponovila, ta beta se duplirala, sve je to išlo onako kako treba. I za 6 nedelja sam imala, ja mislim, taj prvi ultrazvuk gde su se čuli otkucaji srca, gde sam ja onako već ulazila u neku malo mirniju fazu i opušteniju, ok. I dalje sam onako bila, da kažem, u Novom Sadu, nisam ništa radila, malo šetala, naravno i to, ali nisam sad ništa specijalno radila. I otišla sam
posle 3 meseca, da sve je prolazilo u najboljem redu, ja sam uradila taj opet prvi ultrazvuk koji je bio skroz normalan, sve ok, i krenule su mi tako naravno neke fleke po licu i tako da malo sam se izobličila i od hormona i od svega, gde su ovako već krenula nagađanje kao joj, verovatno je devojčica, nema veze, ja kažem nema veze, šta god daje. I Ali inače nije sam, devojčica. ali nije devojčica, da, inače sam par godina pre svih tih pokušaja imala jako jedan onako jako realan san gde sam sanjala tu svoju devojčicu i toliko sam onako oživela u tom snu i negde se, ajde kažem, i nadala, verovatno ne jeste, nema veze, proći će fleke, proći će sve, samo nek sve bude okej. Uglavnom sam ja posle u 12. nedelji kada se radi taj ekspertni ultrazvuk, odradila taj ekspertni ultrazvuk gde je sve bilo ajde kažem u redu i bez problema. Nekako sam čekala samo da zagazim u tu 13. 14. nedelju i da malo tu bude onako situacija stabilnija. Tako, ja sam već imala mučnine konstantne i nisam povraćala, ali jako mi je bilo muka po ceo dan. I prošlo je tu 3 meseca gde sam ja bukvalno posle 5 dana od tog ekspertnog ultrazvuka uzela aviokartu i otišla kod brata u Grčku na more sama, gde sam toliko uživala, ali neverovatna situacija se desila na letu za Solun iz Beograda. U avionu ulazi doktorka broj 2 iz Beograda, gde sam ja bila na istom letu sa njom, naravno nisam, mislim, bila sam tad već ušla u 4. mesec i negde mimoišli smo se, ali negde sam onako bila u situaciji, bože, da li je realno da se ovako neke stvari dešavaju. Znaš, došla mi da kažem dobar dan, evo, trudna sam. I ti si, hvala Bogu, rodila zdravog sina, tako? Tako je, rodila sam zdravog sina na kraju, sve je prošlo, cijela trudnoća, porođaj, sve je prošlo savršeno i tu sam napravila, nećete verovati, pauzu od 6 meseci, već kad je on napunio 6 meseci, ja sam otišla po ove zamrznute da vidimo, da pokušam ponovo, tako je, nisam želela da gubim vreme, naravno želela sam još dece i međutim od tog krioembriotransfera, od tog odmrzavanja nije bilo ništa i pokušala sam, čini mi se, još jedan ceo proces u Novom Sadu i opet se nije desilo ništa i onda sam odlučila da odem u Prag. To je bio, eto, taj neki prelomni moment. Što se tiče neke moje karijere u tim periodima, ja nisam se aktivirala, bila sam naravno majka, brinula sam o njemu i kući sam bila sa njim, nisam se aktivirala po pitanju neke svoje karijere, posla i tako dalje, jer sam ja, bože moj, čekala, sad ću biti opet trudna, bit ću trudna, mislim gde sad da krenem neki novi posao, biznis, projekat i tako dalje. Jer treba da se posvetim sada majčinstvu i nisam apsolutno ništa radila u tim periodima po pitanju neke, ajde kažem, moje karijerne strane. Uglavnom sam, eto, otišla u Prag i tu sam otišla na konsultacije. Međutim se desilo to da sam ja tada bila 2. dan ciklusa, kada sam otišla na konsultacije i doktorka je rekla, ok, kada ste vi planirali, preko ja sam sada, mislim, 2. dan ciklusa, došla sam, ne možete možda da mi uradite pregled, nema veze, spremila sam analize krvi i tako dalje, došla sam samo da se raspitam, kaže ona kao, koji ste dan ciklusa, jer kod 2. A zašto mi odmah ne bi krenuli da radimo sa vantelesnom, da odmah uđemo u proces? Bukvalno 2. dan, kaže, možemo mi danas, odmah ćemo odraditi analize krvi, krenut ćemo sa stimulacijom i mi možemo kao u ovom mesecu da to odradimo. Ja kažem, dobro. I onda meni bilo onako, ok, reko, ovo neko, opet se čudo očekuje, jer prosto takve neke situacije se ne nameštaju se nikad slučajno. Prosto ja verujem u te neke stvari da uvek je sa nekim razlogom i ništa nije slučajno. I tako sam ja ušla u stimulaciju odmah i odmah iz tog prvog puta ostala trudna. I to iz jednog embriona, meni je tada vraćen samo jedan embrion i ja sam bila trudna. I to mi je bilo onako opet jako lepo, svi smo se tome radovali, Lazar je tada imao 4 godine i do 12. nedelje.
je ta radost trajala. Posle toga je trebalo da idem na genetsko ispitivanje iz krvi, to sam zakazala u Srbiji. I 2 dana pre toga mog odlaska u Srbiju ja sam imala zakazan pregled ovde u Švajcarskoj kod doktora koji sam želela da otkažem, međutim kao moj muž kaže nema veze, idemo pa uradi pregled i u Srbiji, ovde nema veze, sve okej. I otišla sam na taj pregled gde doktor radi ultrazvuk, znači ja sam već ušla u 12. nedelju, radi ultrazvuk, ništa. I meni već onako, nemoguće da ne čuje preko stomaka, ajde da kažem, otkucaje srce. On kao ništa, probat ćemo vaginalno. I on radi vaginalno i on samo ovako klima glavom i kao, nažalost, kao plod je stao sa razvojem. Kad ste rekli da idete u Srbiju, rekao za 2 dana, kaže, molim vas, hitno zakažite keretažu. I sad, taj lom opet u glavi, gde ja čekam da zagazim u 13. nedelju, gde odlazim u Srbiju sa namerom da uradim genetsko testiranje i ja odjednom to otkazujem, zakazujem hitnu keretažu. Kakav preokret, užas. Preokret neverovatan preokret i opet pitanje zašto. To su strašni šokovi za organizam, iskreno, i za psihu, i emocionalno, fizički, u svakom mogućem smislu, strašno. Da, jako strašno i to mi je jako teško palo. Jako teško meni, a s druge strane, Lazar, ja znam koliko se on radovao da što će dobiti brata ili sestru. On je toliko, sad objasniti detetu od 4 godine, 4,5, da odjednom nema bebe, da beba ne dolazi, da je i dalje sam, da i tako dalje. To mi je bio dodatni teret, jer je on, kada sam njemu rekla da nema bebe i da beba ne stiže, on je toliko plakao, ali plakao, to majke znaju, dete plače od tuge. Mene su ti njegove suze, koje su bile ona duboka tuga, jer dete imaju tu plaču nekad od besa, od bola, od ovoga, on ima ti nekih par nivoa, ali ovo je bila ona tuga duboka tuga, kada sam ja njega videla kako on plače, meni se duša cepala. I to me zapravo još više bolelo, ajde kažem, te njegove suze i ta neka bol kod njega. I onda sam, sabrala sam se ja opet tu i u međuvremenu sam igrala rukomet, malo sam se vraćala u život i tako dalje. Uvijek je sport bio taj koji me vraćao u život zapravo, kada se osvrnem unazad, šta je to što je meni pomoglo da ja istrajem toliko, jer to sad već trajalo 8-9 godina, ajde kažem, ja sam crtu podvukla na 10. godini i do tada sam imala 8 tih kompletnih procesa plus malo odmrzavanja. To je jako dugo trajalo. Kako da ne? Da li ti smatraš da je baš sport i taj tvoj sportski duh i taj pozitivni osjećaj koji dobijaš kada treniraš ili osjećaj posle treninga, da li misliš da ti je to pomoglo najviše na celom tom 10-godišnjem putovanju, da tako kažem? Apsolutno. Ja sam apsolutno ubeđena u to, jer sam ja pod tim velikim stimulacijama, tu su ogromne količine i hormona i raznoraznih, ajde kažemo, ne samo suplemenata, nego medikamenata i svih nekih stvari koje jako utiču na hormonski status kod žena. I ja sam se nekako spontano okretala sportu, to me je vuklo onako iz nekog mog pređašnjeg načina života. A zapravo sam jako dobru stvar činila sebi i na psihičkom i na fizičkom nivou, ne znajući u tom momentu apsolutne benefite svega toga. To sam tek posle učila i saznavala zapravo šta sam ja negde sebi podsvesno radila da se vraćam u život i da držim tu neku stabilnost hormona i
svoje psihe na nekom određenom nivou, jer svaki taj neuspeh je jako teško stanje. Mislim, žene to znaju koje su prošle kroz to. Prosto vi ne znate da li se ta priča završava na 5. ili na 15. pokušaju. Neko nema snage prosto da iznese sve to. Mene je taj moment sporta i vraćanja u celu tu priču jako gurao napred. Davao mi je te dobre hormone da se ja negde onako osjećam bolje, stabilnije i sigurnije u sebe. Da ja neću odustati. Da li je to bio glavni razlog zbog kojeg si ti nekako se više okrenula fitnessu i, da kažem, pomoći ženama na taj način nego što je sad rukomet, recimo? Da, apsolutno da. Apsolutno da, zato što sam ja negde, ajde kažem, rukometna karijera je bila jedna priča i tu imam zaista veliko znanje i iskustvo, ali negde sebe nisam uopšte videla u toj priči, u nekoj svojoj budućnosti da ja budem trener rukometa, ali u nekom vidu sporta i u nekoj toj aktivnosti svakako da. Međutim, u tom momentu nisam znala šta ja zapravo želim, mislim šta treba da radim. I desila se ta korona koja je negde stopirala sve i te moje procese. Ja sam, nisam sad napomenula, ja sam posle tog spontanog pobačaja, nisam ni tu odustala. Sabrala sam se ja ponovo i ponovo sam otišla na proces. Međutim, opet kažem, desila se ta blokada celog sveta gde sam i ja bila blokirana i negde sam u tom periodu stala sa svim tim. Uglavnom, u tom nekom periodu kada je sve bilo stopirano i blokirano, ja sam negde, ajde kažem, otkrila tu svoju svrhu, jer sam počela da radim sa ženama na skidanju kilograma, da im pomažem u tom nekom procesu i tu sam stvarno onako imala jako dobre rezultate i dodatno se nastavila svoju neku edukaciju dodatno iz te oblasti i videla sam koliko to mene zapravo ispunjava. Nakon tog rada sa ajde kažem, ženama koje ciljano žele samo da izgube kilograme, ja sam dosta razmišljala šta je to negde što mene zapravo odvaja od neke velike većine fitness trenera i to je zapravo, dugo sam ja razmišljala o tome i to je zapravo taj sterilitet koji sam ja prošla i uopšte fitness kao neki moj put. Tako da sam ja nekako, kad sada se vratim unazad, 2/3 svog života provela u sportu i u sterilitetu. I odlučila sam da te dve stvari onako spojim i da zaista pomognem ženama da dođu do svojih rezultata i ciljeva kroz bavljenje sobom u vidu fizičke aktivnosti, zdrave ishrane i tog nekog, ajde kažem, zdravijeg i odnosno stabilnijeg psihičkog stanja. I to je jako jedno onako bitno trojstvo u svim procesima koji se dešavaju i koje očekuju sve te žene koje prolaze. Mislim da se ne radi dovoljno sa tim ženama koje imaju problem sa sterilitetom. Mislim da one nisu dovoljno osvešćene koliko je fizička aktivnost bitna, koliko je taj hormonalni balans bitan i koliko moraju da vode računa o ishrani i o fizičkoj aktivnosti, jer dešava se da mi na program dođe klijentkinja koja ima 134 kg i radila je već 4 vantelesne oplodnje. To su jako strašne. Mislim, to je jako onako ozbiljna zdravstvena situacija gde naravno do trudnoće neće doći lako i prvo treba da se skinu kilogrami i da se dovede to telo u što bolje moguće psihofizičko stanje da bi se ušlo u sve te procese. I negde ja pokušavam da ženama pomognem u tom nekom smislu da se bave sobom, da svoje telo i svoju neku energiju podignu na mnogo viši nivo i budu mnogo spremnije i psihički i fizički za to što ih očekuje. To je negde moja svrha i moja uloga u celoj priči, opet kažem, kroz neko moje veliko životno iskustvo koje sam prošla i koje sam, ajde kažem, sama na sebi neke stvari testirala.
odlučila sam da je negde to ono što me jako ispunjava, jako raduje i ta neka želja za njihovim uspehom i njihovim dobrim rezultatima i na kraju krajeva trudnoćama. Eto, to je nešto što sam ja odabrala kao svoj put. To je divno, zaista. A kako žene mogu da te nađu ukoliko žele možda da treniraju s tobom, ukoliko žele neki savjet? Mogu da me nađu preko Instagrama, to mi je, ajde kažem, dominantna mreža i kanal. Na Instagramu sam Tanja Marijanac i slobodno mogu da mi pišu. Ja obično obavim jedan razgovor gde se malo bolje upoznamo sa celom situacijom i onda vidimo šta nam je činiti po pitanju treninga, ishrane i kako da se pripremimo za te najlepše uloge koje nas očekuju u životu. Hvala ti, Tanja, puno. Moramo da završavamo. Hvala ti što si sa svima nama podelila svoju priču. Ja se nadam da će tvoja priča da odjekne i verujem da će se naći žene koje mogu da se poistovete sa tvojom pričom. A vama, drage žene, hvala što ste gledale još jednu epizodu. Ne zaboravite da me pratite na YouTube-u, Moć istinitih priča, ili na socijalnim mrežama takođe Moć istinitih priča. I ne zaboravite najvažnije, da delite. Podelite ovaj video ili bilo koji drugi koji želite, jer dok god vi delite i dok god imamo sagovornice koje su spremne da podele svoje iskustvo, ovaj podcast će da traje. Tako? Tako je, apsolutno. Hvala ti još jednom, Tanja, puno, puno, puno. Hvala tebi na pozivu. I to je to. Vidimo se za nedelju dana. Ćao! Prijatno.